Just tell me what you want, what you need, what you see, what you wanna be. Tell me everything, take it into being. That's how dreams become the real thing. A model of thinking, a bottle to sink in, yeah. I've been coast to coast around this whole globe. I've seen a lot of hope, yeah. I've seen a lot of nope, I've seen a lot of growth, but we can make it more. Yeah, I'll tell you what I want in the middle of the club. I'm dancing up on my chick, I'm showing a little love. I'm listening to this track, got the speakers above, and feel like everything is coming all together at once. I want a good life, good nights, good friends, alright. Make a couple dollars from something I love to do right. Live my young life, grow old with some memories. Living each day with a good vibe energy. Don't need what you want, just take a thought and make it happen. The only way to live up in this life is with some passion. Don't let this life just toss you by, get up and take some. Svjetlosni pozdrav, vi gledate kanal Akademija ličnog razvoja, ja sam Slobodan Maslić, s nama je tu naša divna Dragana Budimirović, pošto je najavljujem i kao reikistu, astrologa, hipnoterapeuta, danas ćemo da pričamo nešto malo o astrologiji. I da nam posveti jedan dio o onom globalnom šta nas čeka, Evropa, Srbija, Kosovo, Teksas je sad aktuelan, pa dobro nam došla i da čujemo i šta je to astrologija i ko može da se bavi astrologijom i zaista da li je to ono placebo predviđanje. Da, pozdrav svima, pozdrav tebi, hvala puno na takvom divnom najavljivanju. Ne znamo dakle da krenemo, možemo da krenemo možda malo početak, opet ja se vezujem za religijski deo jer smo svi navikli, pogotovo u našem narodu, naš jezik. Astrologija je meni kraljica nauka, znači smatram je naukom i smatram je kraljicom nauka. I jedino je tako doživljavam, jedino je tako prezentujem, između ostalog jedino je tako radim. Pa nijedan kralj nije bio bez astrologa. Nijedan kralj nije bio bez astrologa, nijedan predsjednik nije, znači svuda se konsultuje i tekako dobar astrolog da on može da kaže kada je pravi trenutak za neke stvari. I tu nema ništa loše, znači to kao kada vam meteorolog kaže danas će padati kiša pa vi ponesete kišobran ili ne znam šta god, pada će sneg pa se vi obučete toplije za tu priliku. Tako je sa astrologijom. Jedini problem sa astrologijom, jer ja zaista gledam sve što radim i živim svoj život, pokušavam maksimalno da ga živim sa visokog nivoa svesti i ja to zovem svesno življenje, da sam u svakom trenutku svega svesna. Astrologija zavisi od naše svesti. Ja mislim da astrologija ima i te kako nama da pruži i da ponudi, ali da mi nemamo trenutno kapacitet svesti ljudi na zemlji, da to zaista prihvatimo, da to zaista razumemo. Uvek pominjem Nikolu Teslu i određene ljude koji su zaista bili specifični, koji su doneli, znači koji su imali otvoren kanal i koji su doneli određene ideje na planetu Zemlju i koji su mogli da ih materializuju. Znači to je taj jedan trenutak. Za to se mora biti jako visoke svesti, jako otvoren da tako jedna ideja kao što je to najlepši mi primjer Nikola Tesla može da prođe. Tako da ako pogledate, ako se vratim na religiju, znači ona nije zastupljena u religiji, iako imate u judaizmu, imate paralelu sa kabalom koja je čista astrologija, u islamskoj veri imate sufizam kao misticizam između ostalog, tako da se uvek negde prožima ta druga mistična strana, odnosno nedokučena strana, u ovom slučaju može to biti i astrologija. Opet moram da napravim ogromnu razliku, da to sam baš juče isto kod mene pričala, moj kanal je Spoznaje 369, koga zanima, da ako zaista krenete da pratite, za to ne treba nikakav naučnik da jeste, sve moguće velike praznike religijske, da li je to jevrejski praznik, muslimanski, budistički, hinduistički, pravoslavni, se vezuju za hod uglavnom sunca i meseca. Dosta praznika je na pun mesec, na mlad mesec i tako dalje. Znači ako se prati taj hod, znači bukvalno možete da pogledate kada je neki veliki praznik, u bilo kojoj religiji vi pogledajte, evo, kineska Nova godina, koji je mesec u
Diwali indijski, znači jako, jako puno se Sukot, ne znam, na pun mesec, žetva, svega toga. Svaka jevrejska nova godina uglavnom pada na mlad mesec u Devici. Znači kad krenete samo to da pratite, vi ćete vidjeti taj jedan ciklus gde jednostavno ne možete da poreknete postojanje sunca. Kad ustanete ujutro, vi vidite sunce, noću vidite mesec, mislim, ono, vidite neke zvezdice tamo na nebu, nije to sad ništa strašno. A astrologija, znači, odmah da kažem, nije nikako predviđanje, gatanje, da ti gledam, da ti vidim, da mi daš, jednostavno je nauka i jedino tako treba da se gleda i da se prizna. U pitanju je mikrokosmos, niti planete utiču na nas, niti mi utičemo na planete. Znači, to je mikrokosmos, makrokosmos i to je jedno jedinstvo i to je jedna celina i te planete su u stvari u nama. Znači, to je opet ta ista refleksija. Znači, mi smo tu povezani i ne može da se nikako odvoji. Znači, niti mi utičemo na planete, da sad ja ono kao astrolog svaki dan što gledam gde je Merkur, gde je mesec i šta ću da radim. Znači, to isto i dalje nije to. Jednostavno je povezano s mikrokosmosa i makro i onda kao celina tako jedino može da radi. Astrologija, ja konkretno zašto sam ušla u astrologiju, naravno kao i svi zanimljivo čitam neki horoskop pozadi na nekim novinama i tako dalje, ali zaista dublju priču sam ušla zaradi iscenjenja. Svaku tehniku manje i više u mom životu koju sam ja master, da, ono, da je praktikujem, da je predajem, da je radim ono, u svom životu, sam u ovom slučaju došlo samo iz isceljenja. Znači, trebalo mi je jako puno isceljenja i onda sam bila otvorena za te razne tehnike i ona koja je bila najbolja, vibrirala sa mnom u tom trenutku, ona je jednostavno dolazila. Da li je to bio Reiki, da li je to bio quantum healing, između ostalog astrologija. Kako, ono, da sam ja, da. Kako astrolog živi? Naprimjer, planiraš, neko te pozove da ideš na ljetovanje, a ti kažeš, čekaj, prvo da vidim položaj planeta, da ti dolazi ili... Da, to sam htjela da kažem, ja ne radim tu astrologiju sad, ono, da li da izađem danas iz kuće, zato što radim, ja sam, smatram sebe visoko duhovnim bićem i onda i astrologiju radim sa jednog nivoa svesti, da ako tamo kaže nemoj danas da ideš na odmor, na to letovanje ili nemoj da izađeš iz kuće, jednostavno ne znači da ću to poslušati, jer sam shvatila kroz rad astrološki, znači sa ljudima, sa klijentima, sam shvatila jednu stvar, nema tu predikcije, znači može da se radi prediktivna astrologija, čisto ono nekako okvirno, ne li neko buduće vreme, nego predispozicije za ispunjenje, znači verovatnoća onoga što će biti u tom nekom budućem vremenu, buduće vreme je od ovog sekunde pa do sljedeće sekunde. Tako da nema tu predikcije, jer sam shvatila da ne radim, između ostalog, tu prediktivnu, mogu da radim tranzit, mogu da radim nešto malo na tu temu, ali shvatila sam kroz druge duhovne tehnike da mi imamo tu jednu lekciju koju smo došli da naučimo. Isto se radim dosta, sam stavila akcenat na etiku astrologije, znači astrolog mora da zna da to nije šala, da on uzima i tekako odgovorno šta će da kaže klijentu i uopšte kad te pojavi bilo gde na javnoj mreži da tačno zna o čemu priča, zato što klijent vama dođe u problemu, klijent vama dođe otvoren da čuje od vas nešto. Vi ste neko ko može lako da ga programira u trenutku, za 3 meseca dobit ćeš ovo, ćeš dobiti ono i vi ste ga automatski programirali u tom. Da li vama to treba, jer vi uzimate odgovornost? Da, da. Jedna poznanica, prijateljica, imala je nesreću da joj je ćerka poginula i onda joj je tako neki drugi astrolog rekao, ako to ne uradiš, poginuće ti i sin. Pa prvo, etika, onda je pravi astrolog, to ne bi ni rekao. Tako da je to je meni jako neodgovorno ponašanje. Znači, on je programira. Programiraš ljude. Da, šta kažeš ti na takvo ponašanje? Da, ja imam posebno snimljeno delo astrologije etika, baš da pričam o tome. Znači, za sve vi polažete račun, nije to neki fiskalni račun, neko vam je nešto platio, pa sad evo ga račun, pa dođi sutra reklamiraj. Vi polažete račun na svoju dušu, vi uzimate odgovornost na svoju dušu, šta ćete reći tom klijentu i zašto ćete ga dužiti i kako ćete ga isprogramirati. Znači, astrolog, tačno, dobar astrolog u natalnoj karti vidi sve, može da vidi i čas smrti, i čas stvarno nekih nesreća i svega, ali njegov je zadatak, ili
astrologkinja, mislim, u oba pola. Njegov je zadatak da nađe način kako da objasni klijentu, a da mu nikada ne pomene, kako bi rekla, baš najcenji deo te priče, nego da mu ukaže na određene stvari, ali da ga ne isprogramira tako da to... Jer onda prvo vi stvarate strah kod ljudi, vi stvarate ono što... Ja uvek uzimam primjer, najlakši, moj najsmešniji primjer je ako... Da sam ja sad najbolji astrolog na svetu, da znam sve, celu budućnost. I sad ja vama kažem, ej, sutra u tri ti pada cigla na glavu. Šta sam ja uradila sada? Ja sam isprogramila tog čoveka, ženu, da on će ili biti pun straha, neće izaći napolje, bojaće se, dobit će fobiju toga, on uvek će se prebojavati, ili obrnuto, ova druga verzija je, taj čovjek će izaći, recimo, i stalno će mu pasti cigla na glavu. Znači, a ovaj što je sedeo kući i nije hteo da izađe, jednog dana kad izađe, proći će 2-3 koraka negde pa će mu opet. Znači, to se vodi na toj karmičkoj osnovi. Mi smo ovde došli da naučimo lekciju i tu lekciju moramo da naučimo. Mi ne možemo nikako da se zaštitimo. Znači, ne možete da se zaštitite od onoga što treba da vam se desi. Jer to je Božija promisao i promisao duše. Tako da ta prediktivna gubi smisao. I u ne znam da ne kažem 80% u sopoštovanje svih koji rade prediktivno, se to ni ne desi. Što je u jednu ruku dobro, a u drugu, mislim, ono koji onda svrha gledati nešto. I šta mi dobijemo time ako zaista vidimo u budućnost? Šta sam ja dobila time ako izbjegnem nešto, a lekcija mi dalje stoji, pa ako sam izbjegla sada, ta lekcija će dalje da me sačeka za dan, dva, tri, mesec, tri godine. Ne može nikada da se izbjegne. Ne znam zašto bi se radila ta prediktivna. Ono što ja radim jeste holistička, ja to zovem astro healing ili holistička astrologija, gde znači, dajem sebi za pravo da to energetsko polje, natalna karta kad je otvorite, to je živa energija, to je vaše polje, to je koja je vaša najdublja intima, iz nje sve može da se vidi o vama i to mora da se zaista tretira. Ja imam ceo ritual pre nego što otvorim natalnu kartu, mora da bude tišina, očistim prostoriju energetski, znači skroz, ne znam, ima jako puno tu, nije to samo tako s nogu sesti i odraditi. Dobro, ako neko poželi neku tvoju astrološku uslugu, za koliko dana to uradiš i jesi li preskupa? Zavisi što znači preskupa. Ja sam baš imala problem sa time da to naplatim, recimo, jer to je bila moja ta lekcija u životu. Da, da. Ne, imam skalu, kako bi rekla. Ja sam imala problem da to naplatim punih ne znam koliko godina i otvorila sam preko 4000 natalnih karti ono bez naplate i onda mi prijateljica rekla, više tebe ne mogu da gledam tako, od danas moraš da naplaćeš. E, dalje to nisam mogla da uradim i onda sam krenula kompenzaciju za knjige, kao da naučim Saturnu blizancima, da nešto naučim iz tih nekih novih knjiga i onda sam konačno zaista stavila, podigla na jedan nivo svojim rastom i rekla sam, dobro, sad dajte, u redu je ako to naplatiš. Uvek sam imala to, ko sam ja da nekom nešto kažem, to je ipak duhovno, znači uvek sam imala baš tu istu, kako bi rekla, kao što i svi imaju, odakle meni pravo da ja to kažem, odakle meni pravo to da naplatim, imala sam tu neku moralnu, kako bi rekla, religijski u osnovu. To je blokada. Jeste. Tako da. Dobro. Tako da, da. Ne, eto, onda da nam kažeš par rečenica za ovu 24. ako, iako si rekla da to nerado radiš, pa eto... Da. Pa mogu da izvučem recimo koje sam ja tranzite kod sebe uzela kao ključne. Saturn u ribama, eto Saturn u ribama u ovom trenutku, pa je bio retrogradan. Saturn u ribama je trenutak kada čovečanstvo je stavljeno u poziciju da veruje. Biće tu jako puno težih trenutaka, to je dve i po godine tranzit, već je uveliko krenuo. To je trenutak gde ćemo mi svi od individualnog, znači našeg ličnog života, pa opet na globalnom nivou, biti postavljeni da verujemo. Dosta religija će se tu možda, pogotovo hrišćanstvo, mislim da će doći na udar zato što je ono u ribama, u simbolici riba, i smatram da šta god vam se dešava u tom tranzitu je test ogroman za veru na prvom mestu. Znači
da li ste u pravoj profesiji, da li ste u pravoj vezi, da li ste u pravoj državi, da li ste na pravoj, znači šta god je u pitanju, jednostavno je ovde ključ vera. Isto tako Saturn u ribama, druga strana te vere, ako nemamo tu veru, stvari mogu da krenu naopako. Nažalost, moram da kažem u toj simbolici, ribe su čišćenje, poslednji krug, 12. polje, znači zahteva totalnu duhovnost. Ako se ona ne praktikuje na dnevnoj bazi, onda Saturn koji je tu jako čvrsta materija, ušao je u ribe koje su totalno van ovog sveta, koje su kreativne, koje uopšte nisu ovde prisutne između ostalog, ta dva su dosta suprotna, onda Saturn će tražiti tu da ste, znači, neke stvari promene. Jako puno može da bude beskućnika, jako puno ljudi, znači, koji imaju problema sa adikcijama svih mogućih vrsta, može da se doživi da se jako puno poveća tih broj ljudi koji imaju problema sa adikcijama i beskućnika i onda da opadne. Znači, ovo je trenutak. Da pojasni šta su adikcije. Adikcije su sve moguće vrste zavisnosti i njih ima u nedogled. Mi znamo za klasičnih par, ne znam, alkohol, cigarete, hrana, ovo internet, moram da, to je najnovija i najjača trenutno zavisnost, emotivna zavisnost, emotivna veza. Znači, zavisnosti ima jako puno, da ne pričam droge, upotreba droga i svih mogućih tih nekih substanci, tableta i svega što može čovjek da poprimi kao lošu naviku i da ne može da se oslobodi toga. Znači, to je isto veliki akcenat, je to i može da dođe do velikih ratova do te mere da ako mi nemamo veru u toj religiji kojoj smo došli, znači ako nemamo veru uopšte u čovečanstvo sve, Saturn onda tom čovečanstvu, ako možemo tako da kažemo, će pokazati da onda ono ne treba da postoji ako nema veru. I onda može da dođe do zaista do gladi, do nemaštine i do siromaštva. Saturn koji inače seje smrt, koji je, ne znam, u jednoj beda, bolest, očaj, tuga i na jedan najteži mogući karmička planeta, najveći simbol za karmičku planetu je Saturn. I on ne pita, kad je njegovo vreme da odradi stvar, on nekako je veliki učitelj, promišljeni učitelj, on je došao ovde da nas nauči, ako možemo kažemo do planeta, on je mogu da dođe nas nauči. Zadatak te planete je da naučimo i daje nam jako puno vremena i opomena i svega kroz vreme, ali ako mi uporno ne želimo to da naučimo, onda se bira teži put. Znači, prvo se predoči neki lakši put, da volimo jedni druge, da smo dobri, da širimo ljubav, da širimo zaista saosećajnost jedni prema drugima. Pogledajte danas koliko su ljudi sa ovim mrežama postali bezosećajni. Tako da ono, uopšte nemaju osjećaj više jedan sa drugim, sednu tamo u kafiću pa opet su svi, mislim, ono strašne, meni su to strašne stvari. I onda taj Saturn će reći u redu, ako niste naučili, znači, ovu promisao božansku koju ste trebali do sada na lep način, onda postoji drugi način, a to su nažalost ratovi, ali zaista pravi ratovi, ne mogu da umanjim, daleko bilo da to ne zvuči da ovo nisu, ali kad kažem rat u simbolici ovoj, da opustoši sve, onda su to stvarno, otprilike ne želim da poredim drugi svetski rat, znači već imamo dva otvorena fronta, nažalost može tu po tom konceptu da se otvori, jer to je Božija kuća, 12. polje je Božija kuća, znači tu treba smo bliže Bogu, Saturn je ušao i Saturn traži da smo mi svi po nosu bliže Bogu, kojem god Bogu, gde god vam je Bog, da li je religijski ili kako god da ga doživljate, da li vam je on drvo koje ćete za nas zagrlite, gde god se vaš Bog nalazio. Dobro, je li možeš nešto da kažeš u par rečenica? Srbija, Kosovo, Balkan, Evropa, Amerika, Teksas, sad što je? Da, imam, da, mogu da izvučem još samo dve postavke i jednu ključnu, u stvari Pluton je ušao u Vodoliju, pa se vratio malo retrogradno i onda je sad pre par dana ponovo ušao i više neće, znači, ostaje u Vodoliji narednih 20 godina. Šta će tu da se desi? Pošto mi, na mom kanalu je ogroman spoznaja 369, ogroman akcenat na dualnom. Ljudi treba da krenu da praktikuju, da izlaze iz dualne ose, iz dualnog koncepta, dobar, loš, crno, belo. Znači, da izađu iz te donje hare, iz drugog negativnog centra, život, smrt. Kada se jedno ne poništi, ne može se poništi, kada se stavi u balans ta dualna osa na bilo kom nivou, pa čak i u astrologiji,
onda se živi taj srednji put, živi se promisaom, kako bi rekla, intuicije, više sile, više ja, Boga. Znači, kada premostite dualnost, jer tu su i strahovi, onda jednostavno živite taj srednji put. Sa Plutonom u Vodoliji doći će naravno moguće dobaranje sistema, znači da ljudi prepoznaju zaista lažne sisteme koji ih drže u ropstvu, znači na što smo pristali, Vodolija, povišena svest između ostalog, to je plus priča, znači to je plus u ovom kontekstu, znači da se oslobodimo tih jakih metriksa i šablona, da neko mora da robuje nekome za platu, ne znam, toliko iz cele te socijale, to zovem socijala, znači socijalni sistem koji je postavljen, kome mi živimo, da se nova godina slavi u januaru, a ne, ne znam, neki drugi dan, znači sve ovo programiranje što mi inače živimo, može da dođe do oslobađanja toga i to je Pluton, znači ono totalna transformacija, destrukcija kroz ono težak način da se mi svi sad, ono što bi rekli, naljutimo iz te plutonijanske energije i da se ujedinimo, naravno Vodolije, ujedinjenje, mreža, networking i da preokrenemo to. A sa druge strane, ako ovo čovečanstvo u Vodoliji praktikuje niži koncept te Vodolije, onda je samo self, samo ja, baš me briga za komšiju, baš me briga što ovaj radi, gledam samo sebe, da je meni dobro, da ja imam pare, onda ide druga priča. Onda mi sami postajemo toliko hladni i toliko, kako bi rekla, onda mi postajemo školjke, onda mi ne možemo da izgubimo dušu, ali onda mi gubimo na čovečanstvu, gubimo na toj ljudskosti u sebi. Ako nemate osjećaj za drugo ljudsko biće, saosećajnost, znači empatiju i sve to, kao što vidimo da danas brakovi se rasturuju, familije, niko neće vezu, niko neće odgovornost. Svi su tako, ono što kažu, veoma self-centered, narcistično nastrojeni. E onda nama ne treba tamo neko da nam ugrađuje čipove, onda mi sami već postanemo školjka i ne borimo se za sebe i za sopstvo i onda jednostavno lako je staviti čip unutra i onda ide prava digitalizacija i pravo ropstvo i pravo čipovanje. I glavni aspekt, evo ako mogu da pomenem i sa time da završim, ako može tako da se izvuče iz kontakta, je Uran u Biku. Bik je planeta Zemlja, ako samo ova tri nekako sastavite, Bik, planeta Zemlja je u simbolici bika, Uran koji je opet suprotan, kao Saturn Ibe, suprotan je, znači zemljanom statičnom znaku koji ne voli da se menja, koji hoće sve da je stalno, da bude neka sigurnost, da bude materijalna sigurnost, tu možemo da vidimo pucanje, znači Pluton je izašao iz jarca, odradio sve materijalno, tu možemo da vidimo isto promenu, znači valuta, promenu vrednovanja stvari, znači šta je juče bilo vredno, da danas više nije, to je opet dobra strana, a da su bitnije, ne znam, neke druge ljudske vrednosti ili bilo šta drugo duhovno. Isto tako, Uran je svetlo, ja ga doživljam kao svetlo i tako ga provlačim. On može da bude u jednu ruku, da ne kažem destruktivan, ali on je harmonija iz haosa. Ja ga nemam loše postavljeno, tako da to nikad nisam doživjela. Uran vam je tsunami u Japanu i znači ako tu već nema mira kod vas, onda će Uran da donese jedan haos da se napravi, iz tog haosa će da napravi mir. Jedini problem jeste u ovoj poziciji, ne toliko što je Uran u Biku i što je planeta Zemlja Bik, Uran se približava Algolu, nekretnici zvezdi koja je jako malefična, svi znate Meduze i Gorgona što drži Perseju u ruci sa zmijama, tu su svi sakupljeni ljudski strahovi. Znači, jako je bitno, ja uvek idem na isciljenje i rad na sebi. Zamislite sada, kada Uran, koje je svetlo, spreman za promene, dođe u konjukciju, već je krenuo dovoljno, sa tom malefičnom planetom Zemljom. Znači, mi svi na Zemlji bi trebali da smo sve svoje strahove i sve moguće probleme rešili, da taj Uran pređe preko toga i onda nam podiže svest na Zemlju i onda je možda to ta peta dimenzija i tako dalje. Ako mi nismo, koji smo na Zemlji, ni dotakli svoje probleme, rešavanje, suočavanje sa senkama, sa karmom, sa genetskim, sa čime god hoćete,
Onda Uran, zamislite kad dođe, kad baci svetlo na to, na zemlji će nastati haos. Ali nastati će energetski haos u vidu poplava, u vidu raznih katastrofa može. Ja mislim da novo doba, dolazak Isusa, sve nekako može. Saturn u ribama i Pluton koji još u vodoliju može da znači simbolično dolazak Isusa, ko veruje u taj dolazak. Meni Isus nikad nije otišao, uvek je u mom srcu. Jer mislim dolazak i odlazak da je programiranje, kud je on otišao ako vi verujete njega, on je uvek sa vama. Mislim da je to ogromna prekretnica za čovečanstvo, gde može po Dolores Cannon da se razdvoje te zemlje, da se razdvoje frekvencije, može zemlja da doživi, da izgubi jedan kontinent, recimo da Japan skoro nestane, može neki novi kontinent ili neka nova tajna, Uran, svetlo, novo saznanje ispred vremena, neka nova tajna vezana za planetu zemlju da se otkrije, da li je ona stvarno ravna, da li je ona okrugla, trouglasta, znači možemo da dobijemo i neki novi kontinent, nekako nešto da se sazna, ne da on će da izroni od nekuda, nego da je on svoje vreme bio tu, ali da se to od nas krilo. Znači ima to više verzija u toj simboli. Nadam se da je čovečanstvo dovoljno radilo na sebi da ne doživimo onaj haos pre mira, ali sve je do nas, uvek je sve do nas. Da li bi imala volju da daš neku poruku za svaki znak, za svaki znak redom? Da daš neku joj, kartu. Nema, moram da otvorim kartu, da, ne da, mogu, moram da ne gledam kartu. Da. I mnogo je opično, da. Ja to inače kod mene... Kosovo i Srbija, znači to je Škorpija tamo, to na trenutak mora da se izgubi, znači zato što nama to očigledno nije bitno, više ne ni astrološki, nego iz neke druge pozicije. Mislim da jedan naš čovjek, ja se zaista izvinjavam, njegovo ime, on radi cikluse, mislim, ne mogu se zaista setiti kako se zove, dosta je na YouTube-u, i on je rekao da je Kosovo u stvari novi Jerusalim, da je zato to Kosovo energetski u tom smislu jako bitna pozicija, ne znam da li neko kaže ruda, neko kaže ovo, ali eto kad sam rekla da pravoslavno hrišćanstvo će doći na udar, to je gubitak Kosova, znači Saturn u ribama, mi ne verujemo. Ja zaista neću da zvučim sad ovde kao neko, ali mi smo to nekako otpustili. Ono što nam je vredno, mi se za to borimo. Znači, nama to nije bilo vredno, mi nismo verovali u naše Kosovo i, nažalost, Kosovo je trenutno izgubljeno. Samo trenutno, za mog života sigurno. Kosovo nikada ne može u osnovi, jer to su naši preci, to je naša genetika, to su naše kosti tamo, to je naša kolevka hrišćanstva. I ono u osnovi nikada ne može da bude izgubljeno, jer to smo mi tamo, ali trenutno na izgled, kako bi rekla, pod ovim sistemom jeste, i zato što je to, ne znam, klasična prodaja bila, klasična nagodba i tako dalje, a mi smo to nekako otpustili, svi smo kao, da eto, ja kažem, uzimamo odgovornost, uključujem i sebe tu, mi smo to nekako otpustili to Kosovo. Tako da trenutno na izgled će pasti pod druge, kako bi rekla, vlasnike, ali nikada doći će trenutak kada će ponovo u velikom, kada bude povraćeno, ta će Srbija doživeti mnogo veliki uspon, jer će tim oduzimanjem Škorpija, na izgled oduzimanjem, kada se povrati nazad, biti mnogo jače i moćnije zajedno sa tim srpskim narodom. Dobro. I mi sve dozvoljavam, ja volim moju Srbiju, tu sam odrasla, Beograd Srpkinja, nikad se ničeg ne bi odrekla, koliko god ja da praktikujem druge religije, sve, ali sam naučila u jednom trenutku da ono što nam je stvarno bitno, mi mora da se borimo za to, imamo lepu kulturu, sve, znači mi mora da se borimo za našu kulturu, da ne dozvoljavamo, zaista moram da pomenem, meni su to strašne stvari, neku spermu iz Španije koja nam se ispod stola tu, mislim, strašne neke stvari, jer time mi gubimo naš srpski identitet i posle nam niko neće biti odgovoran ako mi smo pristali, znači vi pristajete na sve to. Da. Onda ćemo da završimo s ovim, nisu baš neke sjajne informacije, ali dobro, hvala ti na učešću u ovom programu, vi lajkujte, podijelite, komentarišite, ali eto, ipak ima nade i za to Kosovo da će ponovo da... Ima, ne može nikada da... Ovo je sad to što rade Amerikanci ispod kulisa i iza kulisa, što mi i ne znamo, eto, to je šta je, ali eto, si ti rekla da će toga da se puno i otkrije u tim... Da. Sa tog aspekta astrološkog. Bila je ovo Dragana Budimirović. Vi ostanite uz naš kanal, gledajte, lajkujte, pišite i
Ako želite Dragana da vam uradi horoskop ili nešto, bit će ispod kontakt, imate i njenu tu stranicu 369, je li tako, spoznaja 369. Spoznaja 369, da, na YouTube. I na Instagramu, ja mislim da je ista. Instagram, da, ima isto spoznaja 369. Dobro, hvala vam za pažnju i svako dobro. Hvala tebi. Svjetlosni pozdrav, dragi prijatelji. Pozivam vas na kurs ili tečaj bioholografskog iscjelitelja. Taj fenomen bioholograma, da svaki dio tijela ima sve informacije o cijelom tijelu, pa to znate, najpopularnije je do sad ono na šakama i na stopalima, imamo tu suđok terapiju, ali isto tako i na drugim dijelovima tijela postoji hologram, tako i na drugoj kosti doručja, u stvari ona je model čovjeka u malom. Ovaj kurs i tečaj je online i namijenjen je svima od 3 do 93 godine. Na kursu naučit ćete kako da dijagnostikujete sami sebi i drugima probleme sa glavom, ramenima, grudima, jetrom, vezano za trbušne organe, bubrezima, nogama, stopalima itd. Ova iscjeljujuća tehnika ne isključuje ljekara, iako je naše zdravlje, naša briga i naša sloboda i naša nezavisnost. Tako da pozivam vas da se družimo online, da naučite nešto korisno. Možete da nam pišete na mail akademija licnog razvoja, sve zajedno, ono veselo a@gmail.com. Imate našu grupu na Telegramu i Facebooku, velikim slovima Akademija ličnog razvoja, latinicom. Imate isto na Facebooku grupu reiki.radiestezija. Tu sve možete dobijete sve informacije i da nas kontaktirate. Ja sam Slobodan Maslić, voditelj tog kursa i tečaja, i radujem se druženju dobrih vibracija i korisnih. Imajte zdravlje u svojim rukama, jer naša je briga, to je i naša sloboda i naša nezavisnost. Hvala, prijatno i vidimo se. We'll be right back.